Pre svega, mi smo ekonomsku komponentu prepoznali kroz strateška dokumenta, lokalni akcioni plan za Romi i Romkinje koji je istekao, ali i kroz operativne planove mobilnog tima smo imali različite aktivnosti kao što su informisanje, pomoć pri sajmovima za zapošljavanju, različite infosesije od strane drugih donatora koji su dolazili i nudili ovo svoje programe. Ono što je uopšte značajno u Pirotu za taj ekonomski razvoj, ekonomsko osnaživanje i zapošljavanje je takođe strateški dokument, lokalni akcioni plan za zapošljavanje, gde su takođe prepoznati Romi kao ciljna grupa i koriste sve one mere koje se sprovode u gradu. Znači, imamo javne radove gde nevladine organizacije konkuriše u proseku po 10 Roma ili Romkinja su angažovani pri javnim radovima. Takođe, program samozapošljavanja. Godišnje, u proseku od 3 do 5 imamo otvorenih firmi, možda je 50% žena i muškaraca, tako da i tu ovo nekako lokalna samouprava gleda i sagledava sve zainteresovane koji su spremni za pokretanje biznisa. Prekvalifikacije, dokvalifikacije, program stručne prakse, znači sve ono što je važeće, takođe su i prepoznati Romi kao ciljna grupa i naravno da postoje indikatori koji pokazuju njihovu uključenost. S druge strane su tu i donatorska sredstva, grad prepoznaje programe koji su, da kažem, dobri za zajednicu, tako da program reintegracije 2 gde je grad takođe ovo, partner, je obezbedio određeno sredstva i tu je jedna ekonomska komponenta gde je bilo program za poslodavce koji su mogli da zaposle nezaposlena lica u svojim firmama, međutim nezaposlenim im određenih opet procenat Roma i Romkinja, zatim za pokretanje sobstvenog biznisa imali smo podelu plastenika gde smo opet imali 3-4 korisnika, korisnica za plasteničku proizvodnju. Sada se završava opet konkurs za pokretanje sopstvenog biznisa, prioritet su povratnici, Romi, žene, tako da moja neka informacija je da već njih 5-6 spremaju biznis plan, koliko ih je bilo na obuci i nadam se da ćemo eto do kraja godine dobiti još preduzetnika, preduzetnica. Kažem, grad je uvijek spreman za saradnju kogod da je donatora tu, kao što je GIZ, kao što je HELP, kao što je sada BMZ. Imamo program i sa UNOPS-om, sigurno stanovanje i socijalne inkluzije, tako da i u tom delu kada govorimo o socijalnoj inkluziji 20 porodica, oni odrasli koji su nezaposleni dobit će obuke za različite zanimanja i neku od mašina, alata za pokretanje sopstvenog biznisa bez obaveze da ovo registruju firmu. Tako da, kažem, grad je stvarno spreman da uloži u nešto kada zna da će biti dobro za građane, pogotovo ovo za inkluziju romske zajednice. I da nekako zaokružimo ovu priču vašim viđenjem stanja na terenu, u poslednjih 10 godina, koliko su se Romkinje dodatno osnažile, koliko se njihov položaj poboljšao i činjenice govore u prilog tome. Mnogo je Romkinja preduzetnica u ovom gradu i pretpostavljam da će ih biti još. Tako je. Pa eto, baš pre 10 godina, 2012. je usvojen prvi i jedini plan u Srbiji, lokalni akcioni plan za ekonomsko osnaživanje Romkinja u Pirotu. Možda je to sve ono pokrenulo da je to posle 10 godina imamo ovakav rezultat, što govori da strateški treba da se planira o tome. I ja se stvarno radujem što svake godine dobijemo po 2-3 nove preduzetnice, one koji održavaju svoj biznis, šire svoj biznis, ali imamo i dosta žena koje su prošle niz obuke, pa da kažem, rade za sadu u sivoj ekonomiji, kao što su neke usluge za ulepšavanje, frizer, manikir, pedikir, maser, ali nekako iz godine u godinu i one su spremne da osnuju. Tako da stvarno ima razlike i što se tiče obrazovanja i što se tiče zapošljavanja i traženje, one su aktivne na tržištu, aktivno traže posao, javljaju se na konkursima zainteresovane
i to se stvarno vidi ovo prvo u njihovim domaćinstvima koji imaju malo bolje ekonomsku situaciju, ali s druge strane ono što mene čini srećnim je kad vidim ženu zadovoljnu koja radi, doprinosi, ima samopouzdanje, to je onaj cilj i vizija tog dokumenta od pre 10 godina.